Pa je to početak, vi ste u svetu muzike. Molim! Kako se javila ta odluka? Ko su bili uzori, ko su bili ti koraci koje ste vi preduzeli i krenuli i uputili se tu? Kako smo krenuli muziku? Da. Da, dobro, to smo 100 puta pričali, ali pričat ćemo ponovo, nema veze, ba, za pet glava sve može. spontano to, ba, kako? Sedali, pokušali neki biznis, nešto pravimo, i on je hteo da snimi tada neku kao pesmu, vamo tamo, i kao aj snimo zajedno, i kao ajde, i to je tako krenulo, ono, ceo taj gas. Samo što se mi to vozimo, ba, ako da, ono, radimo to 20 godina, bukvalno. Koju ste muziku slušali u početku, ko su bili tu negde muzika? Crkvenu, isključivo. Hvala tebi, Hriste Bože, a Bože. Slušaj. Pa sve smo slušali, sve da. Što je komerc, sve što se danas sluša. Sve što je komerc, ja prvo slušam muziku koja nije komerc, pa komerc. Iskreno. Ja, tako da brdo ovih nekih izvođača, bavim uopšte, pre nego što mi je palo na pamet kao se bavim muzikom, sam kao neke stvari znao dok su imale 10.000 pregleda, bukvalno, i dosta stvari sam rekao, evo, ovo će da uspe, ovo neće, i tako to. I tako sam rastao i bio dobar. A kako biste definisali svoj žanr? Koji je to pravac? Nema pravaca. Mi ćemo raditi sve pravce koji postoje. Znači, i radit ćemo, znači radili smo već kao neki trap, rap, neki drill, neki seljački drill, znaš ono, kapiraš, ba? To onda tech house smo ba neki radili, sad ćemo da radimo seljački tech house, znači da bude ono, aj ti tuc, tuc, ajde. Razumeš? To, radit ćemo i to. Radit ćemo baje i kafansku ono muziku kao tipa, radit ćemo baje muziku kao tipa Sinan Sakić ili nešto. Znaš, ja imam želju kao za tipa 10 godina da ostanu kao i take stvari, ono, razumeš baje šta ti pričam? Ono svi si izgleda ispostavile. Da, hoćemo sve da radimo, čak što više, ma čuti dok ja pričam. početkom sad, možda sledećeg meseca, izbacujemo pesmu gde pevamo. Ali de, al baš pevamo, nema repa, ne, nema ništa, ne ono repovanje, ono nego ono ne, razumeš ba? Sa trilerima, vibratom. Da, pevamo ga, pevamo ga. To očekujemo, znači. Da, ba, pa moramo manje, ba, zbog music vacationa, bro. Da. Ali izbacit ćemo to čak i sa tim pevanjem i to sve. Tako da ljudi će biti ono malo šonkirani. Jer u principu ulazimo svima u vode. Kapiraš? Nije ona samo kao rap gaz baje, nego ono, sad ovi pevači baje malo ima da budu, evo ti ovaj ko... Udarit ćete malo konkurenciju, baš ćemo da rokamo jako to. I znaš kakva je pesma baje, mogu posle možemo ti pustiti ovako, da čuješ, ali, vidi. Druga priča. Ćao. Drugi univerzum. Ćao. Tad smo oficijalno pevači, da tad smo izvođači, a ovde smo pevači. Da. I jel imate neku skoru saradnju koju biste želili da ostvarite nešto sa nekim od naših muzičara? Pevački misliš? Da. Baš pevački? Pa iskreno, pa ne znam, ba, da... Trenutno smo fokusirani kao na to što mi radimo, jer neke te tako saradnje, to moraš onda da se... Imamo u stari saradnju, što ti pričaš da nemamo? Imamo sa Jacksonom i Cojom, sad treba da izbacimo sledeće nedelje, pesmu Mercedes. Kao auto Mercedes. Mercedes, zato što se ima četvorica, baje, kapiraš? Da. Da. I snimili smo spot i sve, sad se to montira i to, ali generalno, u principu, to je neki projekat koji smo već počeli ranije i to, ali generalno radimo ono sami to, tako je najlakše i najbolje u principu i to. Da ima, da ono, kao izvođača neki kažeš, ima ih možda tu dva, tri, možda, maks. Ali ne bih izdvajao, ono kao. Ne bih imao. Kojih jebe, šajte. Kad
dođu, ba, kad dođu sami, brate, razumeš, da onda ćemo pričati, ba, kakve veze ima. Nisu nam hitni, nije to hitno ništa. Ono kad zamisliš kao. Da, ba, znaš koliko projekata imamo, imamo 4-5 pesama već gotovih, imamo spot, jedan pokazat ću ti, havarija je, ba, baš, ali ne znamo šta pre da izbacimo, imamo tih projekata, imamo još 5 koji to treba se snime i sve je ono pun gas, jak gas. Znači nije ono, i sve različiti žan, nema ništa isto kao se, nego sve je ono različito, ovo cangele, ovo. Ono što sam ja primetila što meni negde fascinantno jeste da su to neki milionski pregledi u nekom jako kratkom vremenskom roku od momenta kad vi izbacite pesmu do momenta kad to stigne do milijana, to je ovako. A to moja keva klikće ceo dan kući. I moja. Ne, htjela sam da pitam u stvari šta je ključ uspeha, ko je tu u stvari zašto zadužen, kako su podeljeni poslovi. Pa nema tu ključ uspeha, to treba samo da bude priroda. Spontanost je bajok, da, ja mislim, da, spontanost je ključ uspeha. Sve što je prirodno ljudi vole spontanost, vole iskrenost i nema tu šta da se maže laže. Niko od nas nije isfoliran, mi nešto kao trte mrte, sve je to pravo i to je to. Ovo je, ako se ne varam, vaše prvo pojavljivanje na Music Week, je li tako? Kako i zadnje, šalim se. Kako su emocije prema tome, šta publika može da očekuje, šta im obećavate? Pa obećavamo im sigurno nešto nezaboravno i sigurno nešto što na Belgrade Music Weeku is doesn't see this forever and ever. You understand me, bro? Nikad viđene stvari mogu da očekuju. Da. Nešto što do sad... Da, mi smo ti jedini tako da kažeš kao... A realno, ba, nema šta ja, ba, da, ono, kao, ovaj, jedini kao, ovi, kao, da kažeš, muški izvođači sa, ono, svim tim, da kao nešto, kao nešto rade neki, kao da imaju performans, premda taj performans je dosta spontan, ali je performans. Razumeš? Tako da, bit će to do ja. Ima neki kao koncept kao za svaku pesmu, kao šta ćemo kao da radimo i to generalno kao i na našim nastupima, ali je dosta spontano. Jedva čekam, bajo, i muda su mi do poda, bajo, vuku se po podu, znači, do tog Music Weeka, bukvalno. Znači, nemamo ono treme ni sekund, bukvalno. Jer imaš ti treme? Pa kaki pre. Pa da ja se jutro se isplakao, ono više nemam ni jednu moguću. Totalno sve sam iz sebe izbacio, tako da sam lagan i jedva čekamo da nastupamo. Kakvi su planovi za leto, jeste već... I se čuje ovo sve, da? To ono, hvata se. Da. Ništa, ja imam u Tursku u septembru. Ja ću u Čanju, kod kjeg. Bungalov jedan. A u muzičkom smislu? Za leto? Da. Pa ima. Pa ima bookinga, ono, bukirano ti je, da. Da, pa da, pa bukirano ti ono kad tu radiš, šokaš, boje, to, malo je teško, jebi ga, ono, putovati. Napor. Toko. Da, jest. Umorite sam put. Jeste, jeste, slomiš se, boje, dok dođeš još nastup, ono, izdivljaš se, boje, pa onda ideš, putuješ tako u drugi grad, boje. Što kod nas je malo drugačije, mi na nastupima ne šetamo, već ono, skačamo, divljamo, ono, nastup nam dođe ko, ono, trening neki. Da, tako da, bukvalno svaku noć treniraš i putuješ i cepaš i majice, brate. Znaš da imam garderobu kući, ba, sve sam im cepao. Tako da, naporno je, naporno je. Mislim, u odnosu na drugi izvođače, znaš, neki izvođači možda šetaju, tamo mi stvarno, kad izađemo, ono, u haos pravim. Da, ima par ženskih tu, realno, što opet kao imaju da kaš ne, naravno, da, ne svi, ali... To. Ali opet ga ne lome, ko mi kapiraš, ono, Da, ba, na šta radimo, ba, se uključimo u struje, realno, pokazat ću ti posle snimke. Šta je negde najteži deo tih nastupa, a šta je najlepše? Najlepše je uzeti pare, kako te plate. A najteže, šta vam onako nekako u celoj toj priči, šta vam je nekad najteže pao, kao kažeš, ovaj moment da to mi je bio? Pa put, brate, put i... Pa put, nije, imamo mi strpljenja za ljude, ono kao, za sve te ljude, znaš, opet dođu tu zbog tebe kao, ba, lože se tu na tvoji gas, taj neki, i tako, znaš, i opet ispoštuješ, znaš, i jeste ono malo naporno, neko je, ba, naporniji, neko ono, ali, znaš, ti dođeš tamo, ba, u rodni grad, ono, ko zna kad će te sledeći put vidjeti, i ja to tako kapiram i ispoštuješ, ba, te ljude koji dođu tu kao zbog tebe i ta sran, to. Gde se najlepše provedete i gde je publika onako najbolje i najsrčanije, koju publiku najviše volite i da li ih izdvajate možete? Pa nema tu pravila. Pa da, nema. Sve je to za sebe. A ne bi ja to ni baje odvajao, iskreno.
Znaš, nekako, svude, ba, znaš kako ti bude, bude ti kako ti napraviš, tako ti bude, kako ti napraviš, ba, te ljude i koliko ih ti tako izložiš, izdemonizuješ na tu žurku neku, ba, to ti bude tako. Znači, niko ti tu nije kriv. Dođu, negde dođeš, ljudi budu ono, bukvalno ono, drvadi, ba, kapiraš, kao u šumu da si došao i stoje ovako s telefonima i ti ih već posle treće, četvrte pesme kad ih ono, izlomiš tamo, razumeš, ba, oni sami kreću i da prave havari, da spolivaju i tako to sve. I devojke budu, aaa, Srbime, šajc. Sa kim najviše volite ovako od izvođača da vas sklope, sa kim imate ono ko najbolji vibe kada idu jedni, drugi, treći i kada vi dođete između... Kako to misliš? Kada ima, nastupate. Dobro. Kada ima još izvođača. A nema, nema, nema. Samo smo mi. Sami nastupate. Samo smo mi. Šajn se, ne, do sad, pa do sad smo samo mi bio bili, šta? Neračunajući festivale. Da, neračunajući kao festivale i to, jer šta to opet na baje taj festival dođeš kad ti imaš, kad ti je ono tretman baje za pevanje, kapiraš. Tako da. Volite li inače festivale? Da, baje, to je najjače. Tako smo i počeli, da, to je najviše volim. Da. Počeli smo o festivalima, to je ono... Da, i to nam je bilo prirodno stanište, ta velika bina i trčanje i loženje i sve, i onda ti kad dođeš u neki klub, ono, gde su ti ljudi tu, pa te... Da, to smo to... Prvi dodir bavio sa klubom, to kad smo imali, da kažeš, da, kad je publika bila do bine i to, to je odmah bio problem, pogotovo s mojom ženom. to je bilo krvavo, znaš, ja stavio naočare da ne vidim, znaš, pošto one crne još ono kad je da ne vidim šta se dešava, ja znam šta se dešava, baje, jer me ono tri neke klinke razlače tu po stomaku i razumeš ono, a nemaš de, ba, gdje ćeš, a gdje ćeš, razumeš? To ti je, ba. I onda ja već vidim tu ovo, ono, Vileni, znaš, ali to smo pregrmili, brate, to već. A ti kako ideš sa devojčicama? Ja ne idem. Da li tebe napadaju? Ne, ja idem sam. Samo s dečkima. Samo s dečacima. Ne, imam ovaj... Ne, ja nemam problema. Šta? Dođemo, nastupamo, pičimo i to je to. Devojčice te ne spopadaju? Pa spopadaju, to je sve. Uj, to su krvave te klinke, brate. Uf, grebu po stomaku. Da, mnogo su lude, baš je mnogo ludo. Ja sam šokirao prvi put kad su... Neka me ugrizla za stomak, sjeća, neka s naočarom, ne znam gde smo bili, tad se uplaši. Znaš, sve kao super, došao neko te sluša, pogledaš, neko te ako drži za stomak, to baš ono, baš neprijatno ti bude, ali navikneš se na to, ono, prvi put šok i onda kasnije ti ono... Da, su mnogo lude te klinke, se, ono, odeš i kad ti dođu u backstage, ba, to je pakao. Mislim, sad i preko kad smo bili, ono, to je, mislim, dođu ti, to su, ne znaš da li ima 16 godina, 20, 25, baje, to je sve isto, ono, na fabrička podešavanja, baje, kao da su iz iste serije izašle, razumeš? Sve. I to su katastrofalne, znaš, ono, nema sad kao, baje, tu da se nešto falira i to, baje, nego... Razumeš, bukvalno. I da me pip i da me pip. Kapiraš? Ne, baš je tako, ne lažem te, ni sekund. Znači... Da li može da se napravi ta neka paralela kao da su devojke preko možda napornije od naših ili je to jedno te isto? Ne znam, baje, to je sve ono ludo oko struje. Majke mi baš su ludi. Ne gledamo to na taj neki da. Način kao da znaš da je neko lud i... Ma ne lud, baje, nego kapiraš, on te gleda... Direktno. Da, direktno nebog, tako da. Sve, kapiraš. Nema ono neke prepreke, nego ona to ima zacrtano u glavi, nešto hoće to da dobije, to je to i nema tu, to se ono razgrće, brate, koja će da, to je jezivo, to se bio koja će da kao uđe u ono backstage ili tu da sedne ili nešto, to je bez blama, ono, znaš, baš bez blama. To je baš ono šok terapije. A ja imam žensko dete još, baje, i to je ono, pa kao. Sve ti to manje kućnog vaspitanja. Da, jeste. Sve iz kuće potiče. Što se devce tiče, to ti sve je iz kuće ide. Imaš žensko dete, koliko je teško... O, i 3 kile ima, sigurno. Nekoliko je teško, u stvari, biti roditelj i u kom smislu planiraš da... Teško je. Da je vaspitavaš. Pa teško je, ja sam bio full roditelj, baš kad bi svako imao roditelja koja može priča ko šta hoće, to što sam ja spaljen po lobanji ovako i to, ali to je bio biznis. I kešovana liče, razumeš? A opet kući kad si, ono, postavljaš i ženu i dete, nema tu, razumeš? Meni je i žena i beba za primer, znači ne može niko da kaže ništa loše, kapiraš? Jer ti kao muškarac i kao, da kažeš, kao ta glava porodice, moraš to sve da,
da vodiš račun o tome, da brineš o tim nekim stvarima za koje si ti zadužen, normalno. Tako da, sve ti ide iz kuće, iz kućnog nekog vaspitanja i u principu to je bukvalno cela priča što se tiče tih klinaca i internet i muzika i filmovi, ba, to postoji ceo život. Jer tako, ba, i 70-ih je postojalo, bilo i gore nego sad, i 80-ih što se tiče svega, samo što nisi imao internet da to bude toliko vidljivo da je tako, razumeš? A bilo je gore. Znaš, ali opet ti je, kako ti vaspitaš svoje dete, ba, tako će ono i da odrasta i da korača nekim putem, ono. I društvo je bitno, društvo ti je ono 50%. Upravo u tom smislu, koliko misliš da zapravo taj internet ima uticaj na te ljude i koliko je zapravo negde dobra ta ideja da se ukine TikTok? Ko kaže da je to dobro? Ovo što su bili sada predlozi. A ko je dao taj predlog? Događaja. Ko je dao to? Izašlo je kao predlog. Ali ja znam ko je dao, a ko je dao? Pa neko. Nije narod baje, koji narod baje? Razumeš ono ko je dao taj predlog? Kapiraš, taj internet je... Postojali su i filmovi pre toga i muzika pre svega što se dešava ikada, ono, pa opet ti kako vaspitaš to dete, brate, taj neki film koji ti gledaš, ti dok ga gledaš, ti ga doživljavaš i nekako ono, kapiraš, i sutra ideš na posao, ba, razumeš, nećeš da ideš da voziš auto 300, zašto onaj Fast and Furious, ba, vozi 300, razumeš, kapiraš, tako da sve ti do vaspitanja, do kućnog vaspitanja i do društva, otprilike, u kom se krećeš i tako to, i to ne može niko da kontroliše, brate, realno. I da nema interneta, i da nema muziki, filmova, opet, znaš, ono. Kako je baš bio doživljaj toga? Čega? Sada kada se dogodilo ovo u školu. A o tome pričamo? Sada, prosto zato što ljudi su doveli u vezu internet i sam taj događaj. Nema tu, to ti je roditeljsko vaspitanje, ba, ne mogu ja niti narod da vaspitava tuđe dete, kapiraš, ba, sad kao kriv, nema tu krivica, kriv je roditelj, ba, kapiraš, znači kriv je roditelj, ta okolina, brate, pristup nekim stvarima kojim deca ne treba da imaju, ba, pristup, to je mnogo, znaš, ono, kapiraš, ono, roditelj ti je sve tu. Da li sa druge strane u Srbiji ima dovoljno kulture? Da li je dovoljno prisutno? A šta ti je kultura danas, ba? Kapiraš, vreme ti je izopačeno, izdeformisano, drugačije su vrednosti neke i tako te stvari. Šta ti danas, znaš, ono, ili ideš s tim vremenom i pratiš to vreme, ba, ili se praviš pametan i stojiš u mestu i to ti je cela filozofija, ono, svega, razumeš? Da, mislim, internet ti je to dozvolio da to bude drugačije, ali vreme ti se menja, brate, vrednosti se menjaju. Nema šta, nekad je bilo, nekad ono kad si u slagalici prvi, ti si tata tu, razumeš se olože, razumeš i to, kapiraš pre 30 godina, brate, sad ono, ti radi ta muzika, TikTok, klinci s 15 godina prave milione, ba, preko interneta, što nije normalno, ali je tako, razumeš, e sad... Jebi ga, ili postoji zakon za tako ne... Deca brže odrastaju, ništa više, ono, zrelija su i brže odrastaju nego ranije što je bilo, jer im je omogućeno sve i da i ti kao zabraniš ko roditelj otići će u školu pa će naučiti i videti, ono, razumeš, tako da, ono. Koliko je vama važan taj vizualni identitet, vi ste tu punite to važa, uvek imate taj neki loud fashion na sebi. Koliko posvećujete pažnju svakodnevnom izgledu kada izlazite ovako u grad ili to? Čak i prvo da najavim za Music Week, je pa te novi izgled. Nemoj da najavi, pa najavi ga, pa... Dobro, već sam rekao, da ih obavesti. Da. Ali se još nešto već. Pa da, bre, taj Music Week, to ba... To će opšte ludnica. Ne, meni je bitan moj izgled, iako nešto nisam zgodan i to je mršao sam, ono, treniram, imam donji stomak i sve to, ali bitno mi je. Feniram brkove svako jutro, posvećujem im se. Menju uloške dnevne na vreme. Menju uloške i u patikama i u gaćama. Sve, meni je to biti. Moram lepo bude. Spekuliše se da još neke brčiće gajiš, je li to istina? I imam, ali nemam sad da pokažem, nisam jutro sobri. Imam na grudima, imam na pupku, imam dva ispod mišketa i uskoro stižu novi. Biće još brčića? Biće, jedne najveći brkovi do sad. Koje su poslednje tetovaže koje ste uradili? Poslednju mi je radio Dragomir pre godinu i po dana. Šta? Kruga je biznis.
I od tad ga molim da nastavi da mi radi, ali nema se vremena. Nije godinu i po dana, ba, to je za tuckavac rađen. Nije nego za pistać. Za tuckavac, pljuga za je biznis. Za pistać, gašina, ne zove na mobilni, zove na fiksni, pljuga je biznis. Aha, ali nije to godinu i po dana. Pa ima godinu. Nema, liče, ima... 5 dana, šta? Pa nema, nema godinu i po, liče i kući ima godinu dana. Dobro. Godinu i kus. 10 meseci. Tako nešto. Tako, posljednji put. Da li te to i najdraža te to važi, ona sa najvećim značenjem? Pa nema ni jedna iskreno što značenje, Bog zna koliko meni to sve ono... Prvo, ja dođem kod njega sa nekom idejom da tetoviram nešto i onda nađemo nešto drugo na internetu, to istetoviramo i onda vozim kuće i razmišljam kako sad ljudima da objasnimo koje je značenje, pa onda smišljam kako značenje za tetovaže. Sad svaka ima značenje, hvala Bogu, ali tako to ide uglavnom. Koja ti je najdraža? Pa pljuga je biznis. A tebi? Da me. Pa pljuga je biznis. Ova baje, ovde, ove. Ovde, to mi je najdraže, to volim bajok, ono, kevu bi dao za to. Šanj se, da ove, ovo krila moja.